I pozdrav svima youtuberi. Vidio sam da je ovaj sajt PlayJunk poznat na YouTube, pa rekao aj malo da isprobam. Evo znači, tu je neki youtuber, Muđa, i moram da pogodim njihova imena. Znači, pogodi godine, ne imena nego godine, pogodi godine balkanskih youtubera. Muđa, svi znamo, on ima 18 godina. Jes, tako je, 18. Neki youtuber ima, brate, ja mislim da 23 ima, tako nešto. A jebem ti kako sam bio blizu. Fuck you. Šta je ovo? Serbian Games BL. On ti ima 23. What the fuck, brate, koliko on stvari... Koliko on, brate, stariji, brate, ne mogu da vjerujem. Daki MC 16 godina ima Burazaru. Miloš KD, to me interesuje. Ja mislim da on ima 18 godina. Aj. Kako sam bio blizu. Suarez 16. Suarez 16. Nemam pojma. Valjda ima, vrate, ono, 16. Dobre, pogodak. Jasrštajn. On ti Burazaru ima 17. Ja mislim, nema, stani. 23. O, kako sam bio blizu. Je on mogući? Skrile. Marko. Koliko on ima godina? Ja mislim da on ima 20 godina, brate. Ajmo da idemo. Brate, će se rasprst. Marija Žržalj. 16, ajde, evo. Jebem ti život, kako sam uvek blizu. Pa je li ovo realno? Adnan bro. 20. Eto. Cijeli srpski tutorial. Odnosno Aleksandar. On, brate, ima, ja mislim, 25, tako nešto. 27, bio sam blizu. Janko, on ti ima Burazaru 15 godina. Eto, 15, vidiš. Bloodmaster, on ti ima... Aj, 19, ja mislim. 21, bio sam blizu. Kings of Fail Show, Marko Kovs, znači Marko. Ja mislim, on je stariji od Bloodmastera, valjda. Tako da, on, brate, on ima 25, aj 25 da kažem. Evo, 24. Milan Tonović, koje brova? Aj rećemo da ima 16. What the fuck, 13, jebovo majku. Oho, završio se kviz, pa ljudi idemo na drugi. Pogodi balkanske youtubere, 100% nemoguće. To ćemo odmah kliknuti. Evo ga, pogodi balkanske youtubere, 100% nemoguće. Kaj je ovo materiti? Čekaj bre. Ko je ovako? Ne pa... Je ovo žensko? Mada je ovo Marija Žeželj. Dobre, pogodi, pa znam. Jana Dačović, 100%, znači, eto, rekao sam. Čekaj bre, šta? Ko je ovo materiti? Stani. What the fuck? Stani bre, ko je ovo bre? Aj, Kika. Aj, Irina Živković, ko je ovo? Nemam pojma, brate, ne znam baš puno youtuberki, ali aj reći ću Kovalska, evo. Dobre, what the fuck, kako sam pogodio. Ovo, gledalik, Muđe, 100%. Dak ima, jedem. Gledalik, ovog lika ne poznajem, brate, nemam pojma, ne gledam ga. Nemam pojma, brate, bukvalno nemam pojma, ajde vidimo ko je. Andrija Jo, ko je ovaj lik sad, materiti? G-Bros. Kuku, brate, a ja rekao da je G-Bros. Po očima, ono. Ovo je, svako zna, Impe. Jo! Kuku, Janko, jeboti. Janko, brate. Za malo, ko je ovaj? Ovaj je Lux. Eto, Lux.
Ko je sad ovaj majke ti? Nemam pojma, brate, nemam pojma. Ajmo da vidimo. Kukuruznat. Jel me zezaš? Ovo je Vanimi 100%. Bake, ja. Shit. Ovo je Ilija Benjak. Dobro. Ovo je, ko je obre? IG Bros. Vanim. Svako zna ko je ovo, Adnan bro. What the fuck? Ko je bro ovo, koji kur... Ne znam bukvalno. Nuga, what the fuck? Ko je sad ovo? Amir Hadžić. Eto, jest. Ko je ovo? What the fuck? Koje su bre ovi sad, jebote, nemam pojma ko je. Vedox, da. Znam tog youtubera. Ko je sad ovaj? Ko je ovaj lik sad, jebote? Joj. Da nije Čale. Nije. Denis Domjan, jes. Ovaj Muđa. Jeste Muđa. Eto, znači, to je taj kviz. Idemo mi na drugi. Evo, pogodi imena balkanskih youtubera najteže. Ajmo ovo da vidimo. What the fuck, nešto mi se zalagalo. Šta je ovo? Vidimo se ljudi kad se nešto ođe popravi. I ja, ljudi, ovdje ništa nije zalagalo, ali sam se ja malo zeznuo. Ok, koji su ovo youtuberi? Old Skill TV. Ko je ovaj sportista? Čekaj, šta bre? Ko je bre ovaj, nemam pojma. Jesam ja to ušao neki glup sajt? Čekaj bre, vidimo kad nađe nešto normalno. Evo ljudi, našao sam neki normalan sajt. Evo, znači svi znamo ko je ovo youtuber. Ovo je Stefan Vuksanović. What the fuck? Ti mene zajebavaš da sam se ja... Izvinite ljudi, znači ja sam toliko žurio da nađem neki dobar sajt, da nisam ni gledao da je pisalo pogodite godine balkanskih youtubera. Evo, znači svako zna kako se muđa zove, Stefan Vuksanović, Sergan Gensbiel, Bogdan Lalović, King of Fails Show, Marko, brate, nemam pojma njegov prezime, Skrile, Marko Horvat, eto. Čale, Saša Vuksanović, Vanimi, Alen Žabo, ovo nije ni malo teško, brate. Eto ljudi, znači, to je to što se tiče ovog klipa. Ako vam sviđa, bačite like, share, sub. Vidimo se u sljedećem klipu. Hopa, poz!